u portfolio da smeštate, imate neke kategorije koje mogu čak da kažem nisu ni zamišljene kao kategorije koje se tiču prosvetnog rada, da unutar njih stavljate svoje zapise i stavite kategoriju privatno. To neće videti apsolutno niko osim vas. Šta to znači? Neće videti ni administrator sistema, ni direktor škole i tako dalje. To može da bude neka vaša baza fotografija, dokumenta, materijala. Vodite samo računa, kada se radi stvarno o stručnom usavršavanju, ako stavite privatno, neće ući u izveštaj. Tako da ukoliko vam je nešto bitno da bude u izveštaju stručnog usavršavanja, ne sme biti privatno. I treća kategorija, dostupno svima, to ne morate svi da radite, ja ću sada odraditi to umesto vas, pokazat ću vam šta znači dostupno svima. Kada kliknem na naziv zapisa, otvorit će se njegov pregled. To što sam ja odabrao dostupno svima, meni su se aktivirali linkovi ka društvenim mrežama. Znači,